Ja. Pazi sad. Stare rime, stara škola. Aha. Ja. Ovo je old school sranje tebra, opasno je stanje. Kada popušiš svo granje, onda pobije sve malje. Morta kaže treba stanem tebra, iskuliraj malo. Nećeš takav kući da ti je do tvojih stalo. Reko tako je ispalo, kod kuće mi problemi. Usom plikom džepu nema ni jebeni sterling od ortaka. Sad se zajmim uvek, glupo mi da pitam, novac ne kupuje sreću. Ja sam srećan kada imam materijal, nije bitan, samo važno je da imam ljude oko sebe ko kapitan pobedničkog tima. Izvini struka što kradem ti reči, ali jebeni je moment kad nemam ništa reći. Kažem opasan je skreč kada rukama ga motam. Kažem i beatbox je spontan, zabavno je kad u društvu pravim razne zvuke. Kad mi kažu hajde opet, onda publikom sam kupljen. U kraju me ne znaju, ali mislim da će čuti. Neotkriven malena da krije se u rupi. Malo je i mene stid kada ne poznajem nikoga ko izgrada se prsi štebra. Udaram ko Hitchcock, imam 80 kila, ali vazda se osušio. Sa 93 za malo babu sam izdušio, jer ne mogu da gledam kada ispred mene stoje 100 ćevapa, bečka, kupusa i broje. Od Karađorđa šticna mesna još malo pa nestala. Zalivam je pivom i ispraćam je pesmama. A kad je obrok gotov pita, stavlja se u peć. Ja legnem, stavim sluške i do kraja slušam skreč opet. Mislim da ste shvatili da baba me je hranila, roditelji podigli, ulica vaspitavala. Osnovno je pravilo da ne verujem nikom kada šetam, paranoja me obuzima ko limfo. Horoskop je lažan, zato ne gledam u zvezde. Samom sebi pišem sudbinu i tebra, baš sam jebljen, sanjam sebe kod direktora banke, a za šalterom mi prave razno razne opijate. 20-13 godina, nove šanse da sredim sebi život i da napunim sve kase. To kažem svakog 1.01. u novoj godini. Ne ide u prilog da se nešto novo dogodi, al možda se i pogodim s uterivačem dugova. Možda opet pozadim neku logo od drugova. Ako ne uspem, onda bolje da se krijem ili dalje slušam skreč i uzem alkohol da lijem.